Vi ste na štandu za fiziku i koji je, šta ovde sve možemo da vidimo? Naša tema je bila svetlost, odnosno osvetljeni svet. I hteli smo u stvari da objasnimo kako funkcioniše optički kabel, kako optički kabel funkcioniše, i onda smo napravili pojavu totalne refleksije na jedno 10 različitih načina. I mislim da smo uspeli u tom. Pored toga smo hteli da pokažemo da svetlost ima dualnu prirodu, i čestičnu i talasnu, pa smo onda prikazali i neke pojave koje dokazuju i jednu i drugu prirodu svetlosti.